Nedelja, dan za reklame. Sada ću, dragi moji, da vam istagujem stranice kod koje sam kupovala komade nameštaja za stan, pa da krenemo od stola koji je upravo stigao. Trpezarijski sto. Hvala prodavnica Vanja za ovaj divan trpezarijski sto koji je konačno stigao. Prelep je, lepo se uklopio. Može inače da se razvuče, da bude veći, ali meni trenutno odgovara ovako. Ko želi slične stvari, posetite njihovu prodavnicu u Novoj Pazovi. Hvala 4M Studio za ove predivne stolice, ovakve komade nameštaja i još svašta nešto možete da nađete kod njih, tagovati u stranicu. Prodavnica se nalazi u Leskovcu. Da moja kuhinja bude što kvalitetnija, pobrinuo se šarac granit. Kvarc su mi oni radili, zaista kuhinja je ispala san snova. I hvala njihovom timu ljudi, zaista predivni ljudi. Ja sam prezadovoljna i pozdrav za njih. Već svi znaju gde sam radila zavese i draperije, tagovaću njihovu Instagram stranicu. Prezadovoljna sam, pozdrav za Borku i njen tim, uradili su da sve izgleda san snova. Svaka prostorija ima svoju posebnu priču, više o tome u buduće na postovima. Čitav stan, zidovi su ušminkani, ako to uopšte ovako lepo može da se vidi na storiju. Pogledajte samo ove radove na stubu. Radio je Color Team. Pozdrav za njih, momci su fantastični, odradili su posao da ja i dan danas samo gledam i divim se kako su ovo uradili. Ako želite takve zidove, kontaktirajte ih. To su neke brzinske reklame za danas, mnogo više o svemu tome u narednim danima i u vidu postova i istorija na mom Instagramu. Ja se izvinjavam svim ljudima koji su čekali na moju reklamu, ja nikad nisam bila ovoliko zauzeta i angažovana. Ima i nešto najnovije, drage moje, a to je postala sam zaštitno lice Ceptera. To je jedna naša ozbiljna, pa možda najprestižnija firma kada su u pitanju posuđe i razni neki drugi aparati. Oni upravo sad stižu kod mene, tako da vidjet ćete sve o čemu se radi. Ljubim vas! Ovo mi je sve upravo stiglo. Usiljenje! Hvala, hvala. Usiljenje. Sad ćemo da otvaramo, da vidimo šta sam ja to sve dobila. Hvala! Krećemo od usisivača. Ovaj usisivač je neko svetsko čudo 6-1. Šta sve radi? Usisivač patentiran, čisti, usisava, paro čista, dezinfikuje vazduh, osvežava vazduh. Wow, kakva mašina. Ovo je prečišćivač vazduha, najbolji na svetu. 6 godina za redom, patentiran proizvod, nema bolji. Dobija nagrade u svetu za najbolje već 6 godina. Ko veliko ovo čudo. Wow. Prečišćava duvanski dim i ostale okrove. Pored svega tog što radi, još je i led. Ima ovo lepo svetlo. Vidi, vidi. Ovo je još jedan model prečišćivača koji ima još više filtera. Sad ćete da vidite kako će da izgleda kad ga sklopem. Ovo je drugi prečišćivač, pogledajte kako izgleda kada su i njega sklopili, prelep je, tako da imate da birate koji vam se više dopada. Ja sam se odlučila za oba. Artmix Pro, Cepter, i kuva, i vakumir. Zdravo jedi, dugo živi. Ovo je taj premoćan Cepter blender, pomoću kog mogu da se pripremaju hladne jela, ovo plave boje, i topla jela, sam prepoznaje ovaj drugi crvene boje i dobijete uz to i recepte. Opasna neka mašina. Tu je Cepterovo najkvalitetnije posuđe. Dobila sam oko posudu, tiganj. Ne mora uopšte se koristi ni ulje, ni začini. Life better, life longer. Živi zdravo, živi duže. A ovo je? Nosivi sterilizator vazduha. 18 miliona negativnih iona po kubnom centimetru. O, Rozi! Samo za tebe, da te štiti od svih negativnih uticaja i štetnih čestica. To se nosi oko vrata, da, kao ti taj tvoj. Jeste. Ovo je revolucija u optici, u pitanju su Cepterove smart naočare. Šta tačno rade? Poboljšavaju koncentraciju, pažnju i pamćenje. Nosi ih i Novak Đoković.